Poštovani prijatelji, dragi ljudi, evo okupili smo se ovdje dana 20. marta 2024. godine u 11:25. Čisto da znate satnicu i vreme, nećemo komentarisati okolnosti slučaja. U svakom slučaju da znate da smo ovdje došli na lice mesta kod Ane Mihaljice u prostoru gdje ona živi sa svojim sinovima. Prema tome želimo da vam iskažemo jednu veliku zahvalnost i da sprečimo sve priče i spekulacije koje kruže internetom i društvenim mrežama. Zbog mira porodice Mihaljice i Ane i njenih sinova nećemo komentarisati događaje iz Centra za socijalni rad. Majka se je vidjela sa decom, o stanju dečaka će majka reći nešto, ali u svakom slučaju mi smo se ovdje okupili da znate da ne mogu da budu korak ispred i da ne bi prosto pravili neke probleme raditi Centra za socijalni rad. Smatram da sada neće ni moći. Još jedan put velika zahvalnost, ljubav i za sve. Dečaci će uskoro, ja se nadam, biti sa majkom, ali zbog mira porodice i zbog mira dečaka, pre svega me Jana zamolila da ništa ne komentarišem, što sam ja svakako kao advokat rekao. Svako ko komentariše i smatra da ima nekakvo pravo, može da pokaže punomoće ili pisanu saglasnost majke, a toga nema. Prema tome, ako ja kao advokat ne komentarišem, molim vas da se suzdržite od svih ostalih komentara, projekcija i nekakvih ratova na društvenim mrežama. Bitno da se dečaci vrate majci, da oni srećno i porodično žive, a mi ćemo se svakako narodu zahvaliti jednom velikom porodičnom šetnjom u znak zahvalnosti. Evo sada će vam Ana reći par reči, ja ću se u ovom trenutku isključiti. Hvala. Pa čuli ste šta je rekao moj advokat i hvala puno gospodinu Žuniću što je došao da učini ovo kako treba, u smislu da se prikaže zaista stvarno stanje stvari. Ovo je dom u kome mi živimo i prosto, eto, hoće ga snimiti pa ćete vidjeti otprilike kako izgleda. Što se dece tiče, videla sam juče decu i hvala svim ljudima što su se molili za to i svim ljudima koji su shvatili da dobar odnos može da reši velike stvari. U tom svojstvu htjela sam da kažem da dok se nešto ne završi, ja zaista ne želim da dam bilo kakve izjave i eto, to je to. Samo bih htio da vam postavim jedno pitanje koje je bitno od javnosti. Vezano, spekuliste se između korektivnog nadzora i plana usluga. Nema nikakvog korektivnog nadzora, evo to mogu da vam otkrijem. Oni su pokušali da to nametnu, odnosno pokušali su bez mene da završe bilo kakav dogovor. Korektivni nadzor ne postoji, niti se u bilo kakvom smislu nameće, jer sam ja to sprečio. Postoji jedna rečenica koju sam ja rekao, znači taj dogovor koji je napravljen ne dira u prava majke da zaštiti svoje sinove i ostvari svoja prava pred sudovima i drugim državnim organima, i ta rečenica stoji u onome što smo potpisali, ali to nije korektivni nadzor. Kako se to precizira? Zato što se radi o jednostavnom planu usluga koji nema ni jednu reč koja podrazumeva bilo kakvu korekciju. Prema tome, to je bilo moje insistiranje. Nije baš glatko prošlo juče u Centru za socijalni rad, ali u svakom slučaju smo regulisali sve kako treba. Naravno, vesti su izašle pre nego što smo mi izašli iz Centra za socijalni rad, zbog toga kažem da se radi o velikim spekulacijama. Prema tome, vidim ja da se radi o jednoj velikoj mašineriji, ali to o tome nećemo komentarisati, već čuvamo mir. Prema tome, nikakvog korektivnog nadzora nema. Još jedno samo pitanje, pošto danas je zakazano zvanična poseta nadležnih iz Centra socijalni rad, kako bi oni došli ovdje na lice mesta i ustanovili uslove u kojima Ana Mihaljica je živjela i pre spornog požara. Vi očekujete njihovu posetu negde oko jedan, mi smo danas došli namerno ranije da bi ovo sve snimili, da ne bi se otvarao manipulativni prostor kao što je prošli put bilo. Jer ste ih prošli put isto čekali na adresi, ali oni se nisu... 8. decembra. Mi ih čekamo kao što smo ih čekali pre skoro 3 mjeseca. Dakle, 4. decembra je bio dogovor da dođu na lice mesta. Ja sam napisao svoj ručni podnesak kada sam došao sa svedocima, među kojima je bio i Duško Velkovski, koji će također biti ovdje danas sa nama. Prema tome, sve radimo kao što smo i pre radili. Prema tome, ovdje samo dokazujemo da su oni mogli mnogo, mnogo ranije ovo da završe, samo da je bilo dobre volje i da su poštovali zakon i zakonske procedure.
procedure. Prema tome, nema mesta za manipulacije. Hvala svim građanima, mi osjećamo vašu ljubav, ali mi moramo ovo završiti do kraja. Najmanji je problem ko će, kako i na koji način da prokomentariše. Bitno je sačuvati mir porodice. Prema tome, dakle, sve je ovde isto kao i 8. decembra, samo što je javnost izgleda morala da se pobuni da bi se ovaj slučaj završio na ovakav način. Da, smijem samo nadati još jednu reč. Ja želim da se da kažem da prosto sarađivali smo juče kako treba i vidim da može da se lepo priča. Žao mi je što je moralo možda, kako je Milo rekao, znači na takav način, ali moram reći da ima ljudi u Centru za socijalni rad koji zaista lepo rade svoj posao. Ja ću samo da kažem da su sad to potpuno nova lica, da mi nikoga od vinovnika ovog nesrećnog događaja više nismo videli. Da, prvi put saznajem da postoji nekakav koordinator službi u Centru za socijalni rad. Ja do tih ljudi nisam mogao da dođem. 12 puta sam se obraćao Jeleni Zorić usmeno, nešto pisanim putem. Isto kao ja natražili. Ovo je prvi put da sam ja ušao u Centar za socijalni rad i imao jedan jako dug, iscrpan razgovor, ali samo da kažem da nisam pristao na uslove koji su bili nametnuti, već su morali da unesu u zapisnik ono što sam ja od njih zahtevao, tako da je sve prošlo u cilju zaštite porodice Mihaljica. Nemojte spekulisati, obratit ćemo se, zahvalit ćemo se. Sada je bitno da ovo dočekamo jednostavno najboljem mogućem redu do kraja. Ne znamo, nemamo potvrdu kada će se dečaci tačno vratiti. Svi oni koji o tome pričaju vjerovatno imaju informacije do kojih mi nismo došli. Za sada ide sve teče po planu, ali pisane potvrde će dečaci doći u petak, subota. Mi dalje tu pisanu potvrdu nemamo. Prema tome, samo je jako bitno, Srđane, zbog velike odgovornosti mene kao advokata, velikog povjerenja u tebe kao čoveka i nekoga koji lično prošao torturu u ovom sistemu, želim da, evo, ekskluzivno za tvoj, u tvom obraćanju kažem o čemu se radi. Da ne bi bilo bilo kakvih zabuna, jer zabuna je dosta. U svakom slučaju, sve što sam radio i radim, to je zbog majke, zbog Mihajla, Gavrila i Rafaela, njihovog mira i daljeg normalnog života. Ja samo želim da kažem strpljenje, spasenje. Biće to sve dobro, ja se nadam. Hvala vam puno. Hvala.